Vidim, ovo lagano niz brdo, predivno noćenje na Dresilju, prirodno zaklon, ovo je već u njemu četvrto noćenje. Predivno, vidimo ljudje, nego što jako jako upek, nema daška ni vjetrića, ništa, bit će nas isto biti jako jako parno. Paran dan. A ovo još malo, a? Jedno 10 dana. Moramo da koristiti. Tu samo krug, nismo nešto zaboravili, ali nikad se to nije desilo. Prikašen.